Dobro jutro želimo svima koji su se umeđu vremenu uključili naš jutarnji program. Očekuje nas, kao što smo najavili, zanimljiva priča. Zašto je važno, naročito ako se bavite intenzivnom poljoprivrednom proizvodnjom, da osigurate svoje useve. Imamo i konkretne primere koliko šta košta. Zašto je važno da u ovo vreme cvetanja voća jako vodite računa na koji način koristite pesticide, fungicide i ostalu hemiju. Zašto je važna pčela i zašto su važna pčelinja društva? Manje više svi znamo, ali i dalje to ne poštujemo. I već sada imamo pomore pčela na jugu Srbije. I o tome ćemo da govorimo. Zašto je važno ne paliti strniku, ne paliti suvu travu, naročito tamo gde planiramo da podignemo neki poljoprivredni zasad. O svemu tome, ali i o drugim stvarima, sa Anitom Ilić iz Zadružnog saveza Srbije. Dobro jutro, Anita. Dobro nam došli. Dobro jutro. E, ajmo da krenemo od osiguranja. Evo, nekako je vreme kada razmišljamo paralelno o protivgradnoj zaštiti, o čemu ćemo da pričamo. Verujemo da ćemo ove godine na svim protivgradnim stanicama u Nišu imati strelce, što je, jel da, veliki, veliki problem, da će i dobro odreagovati Hidrometeorološki savez, ali i grad Niš, motivisati te strelce kako bi odbrana od grada bila što efikasnija, ali takođe je važno i osigurati svoj poljoprivredni zasad. Pravi je trenutak i ovo je dobar period, možda je već i interventno, da se ljudi aktiviraju u smislu osiguranja svojih poljoprivrednih proizvodnji. Kod nas tu kulturu još uvek nemaju poljoprivredni proizvođači. U svetu poljoprivredna proizvodnja je i do preko 50% pod osiguranjem. Kod nas svega 10% i to u ovom poslednjem periodu od kada je država krenula da subvencioniše te premije osiguranja. Hoćete da kažete da država subvencioniše osiguranje? Tako je. To je bitan podatak za naše proizvođače da znaju da to njihovo ulaganje u stvari nije toliki trošak za njih, jer će im država opet vratiti 40 ili 45% upravo od tog uloženog novca za premiju osiguranja. Imamo uredbu od pre neki dan gde se u mačvanskom delu ta premija osiguranja regresira sada i sa 70%, zato što je jako važno, ima problem oko malina i Ministarstvo poljoprivrede je donelo tu uredbu da za njih bude taj procenat veći. Međutim, takođe, trebamo reći da je to jedini vid subvencije gde se može prijaviti, gazdinstva mogu prijaviti se za povraćaj i kod državnih institucija, kod ministarstva, uprave za agrarna plaćanja i na lokalu. Znači, možemo podneti zahtev za regresiranje premije i u upravi za agrarna plaćanja i kod naših opština koje su u svom budžetu, u svom fondu za poljoprivredu upravo predvidele to. Znači, paralelno za isti podsticaj možemo se prijavljivati i u ministarstvu i u opštini. Na dva mesta. Na dva mesta. Možemo jedan primer. To je jedini vid. Jedan primer kod jedne osiguravajuće kuće. Ako proizvođač, recimo šljive, koja je često na udaru vremenskih nepogoda, pre svega grada, osigura 10 tona ovog voća, premija osiguranja iznosi 12.747 dinara. U subvencije ministarstva od 40% proizvođača to košta 7.400 dinara i uz niže otkupne cene šljive računice idu u prilog voćarima. Dakle, to je jedan plastičan primjer. Imamo i druge primjere koje ćemo izdati. Šta je onda, Anita, razlog da svega 10% poljoprivrednih useva bude osigurano? A imamo ljude koji se ozbiljno, intenzivno bave poljoprivrednom proizvodnjom, koji žive od toga. Bilo da je reč o povrtarima, bilo da je reč o voćarima, ili, ajde, ratarstvo nije toliko zastupljeno, mada ga ima u Pomoravlju. Jeste. Mislim da je razlog zato što su pre svega ti inputi za početak sezone preskupi i veliki. I onda proizvođaču je to dodatni trošak. On mora ipak da uloži u to i da plati to osiguranje. Tako da je slaba promocija osiguranja
takođe jedan od velikih razloga. Zadružni savez je preuzeo sada i vršio, skoro smo imali o tome tribinu i već u stvari u dva navrata smo pričali o važnosti, osiguranja i koliko to ne mora da bude opterećenje, a koliko je to stvarno jako važno. Pre svega zato što pokriva prosto rizik taj, preuzima rizik od gubitka tokom godine, a kontinuitet u proizvodnji svake godine je jako važan. Prosto ako imamo jednu lošu godinu bez osiguranja, ako je poljoprivredni proizvođač na velikom gubitku, doći će do demoralisanja i već je diskutabilna sledeća godina, a jako nam je važno da da se nastavi naravno sa tom delatnošću. Tako da je osiguranje stvarno jedna vrlo bitna stavka koju uopšte ne smemo zanemariti kada se bavimo poljoprivrednom proizvodnjom. 4-5-07-03, ukoliko imate vi pitanje, samo izvolite. Znam jedan primjer iz Merošinskog kraja gde mi je jedan prijatelj govorio, ja praksu osiguranja primenjuju već desetak godina i kada su najniže cene, ne razmišljam o tome da li će grad da ubije ili ne. Moje je od rezidbe do branja da se nekako snađem i organizujem, a da je ono branje izgleda sada postao najteži problem zbog nedostatka radne snage, ali tu su neke mašine što original, što improvizovane naši ljudi rade. Dakle, ne razmišljam toliko o tome, jer i da ubije grad, izlazi komisija i osiguravajuće kuće su vrlo revnosne po tom pitanju. Imamo mogućnosti da biramo kada je reč o osiguravajućim kućama, međutim, činjenica je da i one mora malo aktivnije da budu. Ne govorimo o osiguranju ni to u brdsko-planinskim selima, zaplanskim i tamo gde nema života, ali govorimo o bogatim pomoravskim selima gde se ljudi itekako bave poljoprivredom. Možda bi osiguravajuće kuće trebalo da dođu na noge zemljoradnicima. Možda je to rešenje za... Jeste. Zadružni savez je u komunikaciji sa više osiguravajućih kuća. Iskreno, to je naša praksa. Mi ne favorizujemo ni jednu firmu, ni jedno osiguranje. Prosto sakupljamo informacije i pomažemo u tom konsultingu našim zadrugarima i proizvođačima da odaberu ono što je za njih najbolje. Ima tu dosta raznolikosti i dosta specifičnosti. Jedna osiguravajuća kuća, recimo, je favorit za osiguranje ratarskih i voćarskih proizvodnje. Međutim, ta osiguravajuća kuća nema u svojoj ponudi osiguranje stočarske proizvodnje. Tako da mi pravimo takav vid konsultinga gde pomažemo ljudima da nađu ono što je najbolje za njih. Tako da mogu se obratiti i Zadružnom savezu. I to sam upravo hteo. Dakle, mogu Zadružni savez. Mogu. Sedište Zadružnog saveza je... Privredna komora. Komora Banovina. Da, na prvom spratu. Nismo često tu, ali sada nakon ove prolećne sednice smo odlučili da ta kancelarija radi svakoga dana od do. Imaćemo saradnika koji će dežurati, jer je velika potreba da... Eto, praktično odgovora na to pitanje kako do osiguranja, možda za početak, informisanje u sedištu Zadružnog saveza, dakle Banovina, odnosno zgrada univerziteta, odnosno regionalne privredne komore, a još malo ćemo o primjerima, kaže, ako bi se proizvođač opredelio za osiguranje pšenice od osnovnog rizika, to je zgrada požara ili udara groma, računica bi izgledala ovako. Sa hektara hlebnog žita očekuje se prinos od 4000 kg kod nas. Ako je cena pšenice 25 dinara za kilogram, suma osiguranja bila bi 100.000 dinara po hektaru. Na ovu vrednost osiguranik bi trebalo da plati premiju od 2000 dinara po hektaru. 2000 dinara po hektaru. Naravno, treba uzeti u obzir i pomoć države, odnosno subvencije od 40%, što rataru umanjuje trošak. Dakle, ne možemo da govorimo da su to velike cifre, naročito za one koji podižu poljoprivredne kulture, ratarske, voćarske, na velikim površinama. Da, da. Znači, ostaje, dakle, da još jednom pozovemo ili u Sekretarijatu za poljoprivredu ili upravi Zadružnog saveza Srbije da se informišete. Osiguranje je bitno i nekako je to zaživelo. Zaživelo i sistem se zna, već je Anita rekla, dakle,
preporučit će vam koje osiguravajuće kuće su zašta, da li su to, evo imamo ovde industrijsko bilje, povrtarske kulture, lekovito i začinsko bilje, plodovi voća i grožđa, zatim mogu stabla voća i čokota vinove loze, mladi zasadi koji tek se razvijaju, da se također osiguraju, zatim voćno-lozni i šumski sadni materijal, biljke u staklenicima i plastenicima, krmno bilje, trave, vrbe za pletarstvo, možda se osiguramo od grada, požara, udara, groma, oluje, poplava, prolećnog mraza, jesenjih mraza, posle žetve, berve, dopunski rizik. Mnogo toga je u ponudi. Da, praktično sve se može osigurati. Ja opet kažem, jako je važno da usled nepogoda se ta šteta nadoknadi. Prosto zato što, opet kažem, taj kontinuitet je važan da se ljudi bave. Ako smo sve uložili ove godine da bismo prihodovali na osnovu prinosa očekivanog i dođe do, eto, do nekih nemilih događaja, mi gubimo i ono što smo uložili i ono što smo očekivali da ćemo zaraditi. Dobro je što premija obuhvata upravo taj planirani prinos. Znači, mi osiguravamo tu sumu na kraju koju očekujemo da zaradimo. Skoro sam razgovarala sa jednom osiguravajućom kućom i pitala ih da li se desila zloupotreba. Recimo, mnogima je to bilo interesantno, zašto bi oni sad angažovali berače, zašto bi oni sada imali troškove oko toga, prosto bolje da bude nepogode pa da ja naplatim to od osiguranja, ne mučim se mnogo, imam. Međutim, naš seljak, naš poljoprivrednik tako nešto teško da mi radi. Teško da će da dozvoli. I svako ko se time bavi. I kad su najteže godine, neće onda dozvoli to. Prosto je, da. Bilo je i onih situacija kada se više kao performans sprovodilo sečenje malinjih zasada, prosipanje malina, ali ako već zemlja rodi, ako je od Boga nešto dato, naš zemljoradnik neće da dozvoli to da propadne, pa evo imali smo situaciju, ako šljiva nije bila dobra, otkupna cena šljive, ako nije mogla da ode kao konzumna, onda su ljudi pekli rakiju, sušili te šljive. Ako slučaj sa kupinom prošle godine, pa su pravili rakiju od kupine. Dakle, uvek nađe neki način da se naš zemljoradnik izvadi. Vrlo često, nažalost, kada dobro rodi, cena bude niža, što su neki zakoni tržišta. Ali još jedna stvar je da se osvrnemo. Naravno, ne može protivgradne stanice da 100% garantuju. Prošla godina je bila povoljna u Niškom kraju, nije povoljna u Srbiji. One jesu važna karika u zaštiti od elementarne nepogode, posebno od leda. Međutim, iz godine u godinu imamo velike probleme. Ne znam kako će ove godine to da se reši. Verujem, u zadnji čas, kao što obično činimo, naći se neko rešenje. Mala nadoknada za strelce, a obaveza velika. Jeste, prevelika obaveza i nezahvalno zato što nije uvek efektivna. Ta vrsta protivgradnih nezaštite u Srbiji nije uvek efektivna. Zato je i stimulans države i svih fondova, sada i evropskih i nacionalnih, da se upravo na voćnjacima, na usevima stvaraju individualne protivgradne zaštite. Tako da je to možda i najbolji vid i najsigurniji vid zaštite. Sve ostalo je relativno prosto. Da, imamo sada moderne zasade, na primjer zasadi trešanja Aleksića u Čamurli, ne znam da li niste to videli, jeste videli, i protivgradna mreža. Imamo protivgradne mreže i u Humu sam isto video. Da li su to oglede parcele ili ne, ali to zaista je lepo. I to je 100% zaštita. Ali, nažalost, eto, dotakli ste se trešnje. Pomenut ću da je pre neki dan mraz većim delom uništio ovogodišnji rod trešnje, kajsije. Nažalost, da. Čak i onaj mraz, i to čak onaj mraz od minus 2-3 stepena ispod nule. Da, protivgradna zaštita nam nije mnogo pomogla od mraza. Da, i to spada u osiguranje. Ali možemo osigurati i taj ime osiguravajuće kuće koje daju u ponudi osiguranje od kasnih, od ranih mrazeva, kako koja. Ali izgleda, Anita, da smo ove godine nekako izbegli mraz. Krizni period je otprilike od
3. do 10. aprila. Unazad nismo imali sreće nekoliko godina. Sada, ja mislim da nije velika šteta od mraza, ali vidjet ćemo na kraju komisijski. Međutim, kako stvari stoje po pitanju vremenske prognoze, ove godine ne bi trebalo da bude iznenadnih mrazeva, jer posle 10. nije neki običaj. Najkritičniji je ovaj period u kojem smo sada, od 2. do 10. aprila, kada smo iz godine u godinu obrali neko voće. Nećemo da govorimo o zadimljavanju na sopstvenim parcelama, o merama, o pokrivanju onim tankim... Protiv mrazne zaštite. Protiv mrazne zaštite. To je specijalna oprema za to. Također je to investicija, ali opet kažem u narednom periodu očekujemo modernizaciju zasada i uvođenje i tih. Napredovala je poljoprivreda, čak imamo i prskanje protiv mrazne zaštite, odnosno neka vrsta antifriza za voćke i za biljke. I onda se isprska tim i nema smrzavanja. Ali, kad smo već kod prskanja, jedna vrlo aktuelna tema, mi stajemo uvek u zaštitu malih dobrih pčelica kao najvećih oprašivača u prirodi, bez kojih svet ne bi postojao. Priča smo o tome prošli put, ne znam koliko, 2 meseca bi možda moglo ili nekoliko godina samo čovečanstvo pčelica da opstane. Međutim, iz godine u godinu ponavlja se ista priča da o tome ne vodimo mnogo računa, ne hajemo za te stvari. I Anita mi malo pre kaže, imamo neprijatnu situaciju u Pomoravlju. Jeste, jako loša vest za nas ljubitelje pčelarstva. Pomor pčela u Pomoravlju upravo zbog nemarnosti voćara, koji ne tretiraju svoje voćnjake na adekvatan način. Apel svim voćarima da koriste pre svega dozvoljene preparate koji nisu štetni za pčelarstvo, naročito u ovom periodu kada imamo cvetanje voća, kada su već pčele na paši. Mole se pčelari da to rade u kasne sate, čak i noću, zašto da ne. To je dobro i za sam tretman bilja, zato što nema isparavanja usled velikih temperatura danju i onda imamo bolji tretman prskanjem voća uveče, a cvet je također zatvoren i onda pčele ne mogu da apsorbuju te pesticide koji su prosto... I da, napomenut ću jedan sjajan primer iz jedne niške poljoprivredne apoteke, pa dobro, reći ću, apoteke Klas poznate u Nišu sa trošarine. Pitam one ljude koji su predusetljivi, pohvala za predusetljivost, ljubaznost, prskanje sada voćaka u cvetu i oni kažu, doslovce, ovo ti je jedan fungicid, ovo ti je drugi, rekao je insekticid. Ne, to ti ne demo sad. Doćeš sledeći put za insekticide, sada se ne koristi insekticid i ti onako, kaže, često navraćaš, evo tebi isprskaj sa ovim, a kada prođe cvetanje, kada se završi cvetanje, doći ćeš, pa ćemo onda u insekticidima. Ja kažem, bravo, pravi zaštitnici pčela. Eto, jedan primer da i u poljoprivrednoj apoteci, ukoliko imamo neke nepoznanice, mada teško da neko ko se godinama bavi tim stvarima ima takve nepoznanice, ali za početnike možda i u poljoprivrednoj apoteci se raspitamo o tim stvarima. Da vam rezimiramo još jednom. Ili rano ujutru, ili kasno uveče prskanje. Ha, trebalo bi. I treći uslov bude mirno vreme, da ne duva. Obavezno zaštitne naočare i maska za usta, jer i ti fungicidi protiv gljivica, protiv monilije i ostalih štetočina i te kako štete ljudima, mogu da naštete. Treća stvar je bez insekticida, samo sa fungicidima. Isključivo, da. Isključivo. I četvrta stvar, tek kada prođe cvetanje, 70-80% se zatvore latice, tek kada pčelice odrade svoj posao, tek onda na scenu stupaju sa insekticidima. Nastavljamo sa redovnim tretmanima. Redovnim tretmanima. I takođe se očekuje da bude to i sankcionisano od strane inspekcije u nekom narednom periodu, mada je i sada to kažnjivo, ali tu imamo manjak inspektora, pa je problem, ali budite oprezni, nikad se ne zna. Dakle, i ono što malo pre se vratimo, nikako po jakom suncu kada pčele... Kada isparavanje samog preparata kojim vi tretirate vaše voće. Prosto to nije dobro
nije efektivan ni sam tretman zato što je u tečnom stanju i dolazi do isparavanja i nije više na biljci, već je u vazduhu. Tako da je to još jedan razlog zašto da to radite kada nije... Jao, sad će neko da se javi, otvaramo telefon na 415, ukoliko ima eventualno nekog pitanja, mada Anita i ja se trudimo da o svemu detaljno govorim, onako plastično da nas razumete, ako ima nekog pitanja, samo izvolite. E sad, pitaće mnogi, a može li bez tog prskanja? Pa može, recimo šljiva džanarika da radi bez prskanja. Može neka trešnja, može neke autohtone vrste, da. Neke jabuke, ali nažalost, ko se bavi ozbiljnom proizvodnjom, teško da može. Da, konvencionalna proizvodnja zahteva korišćenje preparata, dok biološka i organska proizvodnja se baziraju na korišćenje tih bezopasnih preparata, ne samo za pčele, nego i inače. Prinosi jesu mali, ali je i cena takvog proizvoda veća, tako da je ravnoteža upravo u tome. Da. Pa u Evropi smo imali pre 10 godina jedan uspon kada je reč o ekoproizvodnji, kada je reč o organskoj hrani. Ne znam kakva je situacija sad, ali možda ćemo vrlo brzo da i saznamo, budući da organizujete neko studijsko putovanje za naše zemljoradnike. O tom potom bit će priča o tome. Jedna vrlo bitna stvar, Anita, sa koje ne znam kako da se borimo. Mi, barem u nekoliko nedelja ovde razgovaramo sa što poljoprivrednim stručnjacima, što sa ljudima iz Centra za vanredne situacije, vatrogascima. Evo, čuli ste sigurno besne požari na otvorenom. 40 samo tokom vikenda, jedan izmak u kontroli ravni do Ostrovica, 50 hektara je gorelo. Slušali smo i o kaznenim merama, koje za naše ljude nisu male, pa ne znam zašto, kako, ali niko ne haje za te preporuke. O čemu se radi, možda niko zna odgovor. Ja bih tu stvarno restriktivno postupala kada je to u pitanju i mislim da je tu problem. Takođe je problem promocije tog problema. Treba o tome pričati u medijima mnogo više. Treba o tome pričati koliko je to u stvari štetno, dugoročno štetno. To nikako ne može biti alternativa za neki fizički i mehanizovani rad. Spaljivanje strništa ne samo da je opasno, već i jako štetno za poljoprivrednu proizvodnju. Imali smo, prošli put kada smo se videli, pričali smo o poljoprivrednim gazdinstvima, o njihovom pasivnom stanju usled kazne koja nastupa ukoliko se zadesi da inspekcija utvrdi da je na toj parceli koja je u vlasništvu ili u posjedu vlasnika gazdinstva, da restriktivna mera bude pasivno stanje od godinu dana za to gazdinstvo. Znači, nema subvencija, nema poljoprivredne proizvodnje, prosto tako nešto je uvedeno po prvi put i zakonska ta regulativa je obuhvatila. Međutim, ono o čemu također trebamo s aspekta agronomije i stručnosti da kažemo je da višegodišnja je šteta na zemljištu. Kompletna struktura zemljišta se uništava spaljivanjem. Nije to samo, da kažem, šteta te godine, zato što taj površinski sloj gubi plodnost, već je to i dugoročna šteta, otežena je regeneracija plodnog zemljišta. Tako da tu bi trebali kolege pedolozi koji se bave zemljištem da istupe u javnost i da ukažu na taj višegodišnji problem koji može da zadesi upravo one parcele gde su, a zablude postoje velike, recimo zabluda, najveća zabluda je da će se povećati procenat ugljenika u zemljištu ukoliko palimo strnište. Ili da ćemo eliminisati korov. Ili da ćemo, pa korov ćemo eliminisati, ali eliminisat ćemo i biljku. Da. Prosto je to logično. Evo jednog primjera. Neki ljudi koriste onaj totalni... Total. Nećemo ga, da. Da reklamiramo, ima više vrsta. Svake godine, kaže, svake godine se pojavi korov.
Pa ako ga uništava, gde se pali, pali se svake godine, pa do godine ponovo izađe korov, kao najotpornije biljka. Dakle, ajmo, ne da je to plodovi, ne da je rezultate. Druga stvar, pričali su mi ljudi da, a dobro, ja sam u gimnaziji učio tu biologiju, da čita taj mikrobiljni životinski svet u površinskom sloju zemlje nestaje, koji je itekako bitan i važan za plodnost zemljišta. Eto, to se gubi iz vida. Da. Možda bi stručnjaci i naučnici trebalo češće da govore seljacima na tu temu, a druga stvar i da te mere budu restriktivnije, jer koliko je samo mladih voćaka nestalo u ovim požarima, pa greota, što se kaže od Boga, čovek zasadi tu biljku, neguje sve to, izmakne požar kontroli, mladi voćnjak ode, mladi zasadi vinove loze, pričamo o onome što se dešavalo minulih meseci. Ljudi ostaju bez onog što neguju i zašto treba godine i godine da uđe u neku sezonu plodnosti. Da, i to nije samo šteta na parceli onoga koji to radi. Međutim, šteta može biti i u komšiluku. I kada su mladi zasadi u pitanju, dovoljno je zadimiti ih prosto i uneti pometnju u njihovom razvoju. Anita, na kraju još jednom samo, evo naš gledalac Goran pita, dakle, u Zadružnom savezu svakog dana dežurate, može da dođe da se konsultuje oko osiguravajuće. Da, uskoro očekujemo raspisivanje konkursa za zadruge ove godine, kao i prošle. I za jedno mesec dana ćemo već morati aktivno da se bavimo. E pa dobro, vidjet ćemo se za mesec dana, pa ćemo i na tu temu. Da. Anita, bilo mi je drago što smo podelili vreme, što smo ove korisne savete. Dakle, cilj nam je bio broj jedan da kažemo o štetnosti paljenja, ne materijalnoj, već i na zemljištu. Druga stvar, da vodimo račun o upotrebi insekticida i pesticida. Ako prskamo već u večernjim satima i onako, kako kažu stručnjaci ili apoteci. I treća stvar, dakle, da porazmislimo još jednom o osiguranju i subvencijama države i grada po tom pitanju. Da. Hvala, Anita. Uvek. Na razgovoru. U nastavku programa očekuje nas intervju sa gradonačelnikom Niša Darkom Bulatovićem.